ali nisam previše propratio, gledao sam ko ispada, ko ne ispada, više nemam pojma ko je ispao. Znam samo da je Milena ispala, da je to totalni šok, ako ćete iskreno, ali opet kažem, nisam ja negde na polju, ja sam ovde pa ni ne znam kako se dešavaju stvari na polju, ali svašta, evo video sam Žana nešto sa Ivanom Marinkovićem. Desio se sad sukob Žana i Ivana Marinkovića. Žana tvrdi da je sve bio dogovor između Jelene i Ivana sa Urošem. Žana s njenim teorijama, ona je mislila i da su se Bebica i Marija Kulić dogovorili da opamete Miljanu time što će Bebica i Marija. Ali rekla je da je Samir, shvatio da si Ivan poverio Samiru, da je Samir... Uroš. Dajte, molim vas. I onda su Samir i ona posle. Šta misliš da se nisu njih dvoje dogovorili? Kosu, pa onda tek da povežem šta ko priča. Ma daj, molim te, Samir, Irat, Ivan, to su totalne gluposti, to nema veze s mozgom, iskreno ti kažem, Ivan je isuviše iskompleksiran, a i negde bezrazložno samouveren i samoubeđen u šta god. Počeo sam ko Žana da pričam šta god sam. Tako da ne bi on sebi dozvolio takav plan na televiziji, govoreći da... Iz tvoje vizure, kako su u stvari, kako je došlo do toga? Pa ja znam ono što mi je Jelena ispričala, to je da je proradila hemija u zatvoru, da je bilo muljanja, tako. Ali misliš da oni imaju budućnost van reality? Ko? Pa Ivana, Jelena i Uroš. Pa ne znam, nisam siguran. Pričali su o nekoj budućnosti, o nečemu, ali nisam ja baš siguran u sve to. Ali vidi da ti kažem, šta znači budućnost? Zašto moramo da, ako smo bili negde u braku, zašto mora sledeći odnos da nam bude u braku? Vole ljudi da se jebu, vole ljudi da budu, tako je, da budu u kombinaciji, vole ljudi i da drkaju jedni drugima, sve je to normalno, negde, kuda pa mora da bude ozbiljno. Što baš svaka veza mora da bude ozbiljna? Što bar ne bi uživao? Pa ako ti je lepo, imaj seks, ako ti je lepo, udaj se, ako ti je lepo, nemoj ni sa kim biti, nema tu meni, znaš, da li imaju budućnost, pa to nešto da bude sigurno zato što si ti nešto sa strane ostavio, to su meni totalno budalaštine, možeš da ostaviš koga hoćeš, a da imaš seks sa kim hoćeš, samo zato isključivo što želiš i što je tebi lepo. Tako da ne možemo da mi se kompenzuje negde tu jedno s drugim, nekako mi je to totalno odvojeno. Mislim da ima razloga za propast tog braka i da taj razlog nije biran. A ova afera se saznala nekako nedelju dana pred kraj, a ti si neko kome se mnogi reality učesnici poveravaju. Koja afera postoji u Beloj kući, a da gledaoci nisu imali prilike još uvek da saznaju za nju? Pa da znam i vi biste znali, iskreno da vam kažem, da znam i vi biste znali, ali mislim da nema više neotkrivenih stvari negde, ali ova afera je mogla da promakne vrlo lako, da nekim slučajem Milena Kačavenda meni nije rekla da sumnja, ja je rekao da se žena bolesna. Koga boli dupe za Jelenu Marinković, meni oni nisu uopšte interesantni bili, negde je Mića u većini neko kome su interesantne dešavanje u toj beton ligi, kako ja zovem. I negde mislio sam da bi Mića to primetio, da se nešto dešavalo i tu dole sede kod njega, a onda sam lepo saslušao sve negde aktere, učesnike, nahvatao ih na foru, rekao mi ova, rekao mi ona i ovo, ona i ono, dosta sam slagao tu da mi je neko rekao, da bi mi se ovaj drugi otvorio, onda sam odveo Jovanu pevačicu kod Pirata u hotel, video sam njegove reakcije, Stefani sam rekao je crna Stefani što uradi, ona se dete prenerazilo i sve mi ispričalo, tako da, eto i to je bila afera koja je stvarno zaista mogla da nam promakne, samo zato što su akteri te afere negde nebitni likovi bili, a opet su postali negde bitni, ali ne poletno svakako. Jelena je nama rekla da je odavno prestala ljubav između nje i Ivana i da on prosto nije uopšte ni iskazivao njoj emocije, nisu imali odnos i šta već. Sad, ona je uvidela da taj brak nema budućnost i ona je bila intimna sa Urošem. Sad, ako ona već uvidela da brak nema budućnost, što u startu nije rekla, to sam ju radila, nego je 2 meseca sve to lažirala i spavala s njim i ostalo. Da, to su njihove laži, to je prva stvar. A druga stvar, opet s neke strane, kada sam s njom razgovarao, nekako nije baš tako lako prekinuti nešto što traje 6 godina. Mislim, ne pričamo o sebi, ali to prekinuti u momentu mi se ne bi svidalo, jer ja nisam budala koja živi u zabludama. Nekako, ja bih to prekinuo, ali postoje, razumem i druge ljude kojima je teško zbog ovoga, neće zbog onoga, pa prorade navike, prorade ovo, prorade ono, ali ne rekao meni Latovići da je on seksualno disfunkcionalan i da uz tešku muku mogu da imaju odnos i da to negde nije ni, da nije čak ni pokazivao interesovanje za žene, čak ni za nju.
ne čak ni za nju, čak ni za druge, ali da nije čak ni komentarisao i da je tu negde ona skontala da je to njegova seksualna disfunkcija ili nezainteresovanost ili sve dobilo na ekspanziju. Znaš kako je ono jako zanimljiva stvar, to su te njihove laži. I sad, da li to ostavlja prostor da možda upravo još da i ovo čak bio? Pa ovo nisu oni pričali. Znaš, ovo nisam ja od njih saznao. Ovo sam ja saznao od drugih ljudi koji su njih prikrivali. Teško da bi mogli oni baš tako da izmanipulišu gomilom svih ljudi. Teško da bi pretili devojčici od 19 godina ako se to iznese da će je našamarati napolju. Ko je to pretio, Jelena ili? Ne, Bojana i... Ne, Bojana je pretila Stefani, a Stefani i Bojana Jovani pevačici da će je našamarati ako se to bude saznalo. Napolju pevačica normalno da je rekla, Mileni, Milena meni i ja onda sa Stefani, ali su pretili jedni drugima međusobno da će našamarati jedni drugi, bude li se saznali, kao kad se već nije otkrilo, ajde ćutimo do kraja. Razumiješ? Sve ide je dogovor, ne bi tako daleko išao. A Šamiona i Stanislav, kako to komentariš? Joj, evo, veruj mi da sam se mnogo iznervirao neke stvari kada sam vidio, ja razumem da se porodice protive nekim partnerskim odnosima, da imaju nešto protiv nekoga, ali mislim da su one reakcije tamo bile baš vam onako preterane, babo će čeka Stanislava, mama neće da je zagrli i tako nešto, mislim, nije ubila nikoga, to je, mislim, van svake pameti. To što se njima ne sviđa njen izbor, mogli su oni da pričaju na mnogi, na razne načine i da joj kažu, znaš, nismo za to, pa da krenu. Roditelji tu u većini greše kad krenu džonom, obično izazovu revolt. To mora mnogo lepše, perfidnije i lukavije da se odradi ako želiš nekoga da spasiš od nekoga, a ne tako. Tako da, a što se njihovog odnosa tiče, Šaki nju sigurno voli, ali Šaki malo ima obsesivni sindrom, znaš. Ali Miona ponekad, sad mi deluje kao da ima neku emociju prema Pre mi delovala da nema apsolutno nikakvu emociju. Evo sad nema razloga da ga toleriše, bilo što ona opet toleriše. Meni kaže na Rajskom ostrvu zobole me dupe šta ovi moji pričaju sa sve babom u čelu, ja ću otići kod njega pa neka radi što god hoće. A to što je Ša odgovorio njenoj porodici, oni su se svađali, opet nekako posvađa se sa njenom bakom koja je starija žena. Pa to što je neko stariji ne znači da treba me tuči. Samo zato što je stariji. Znaš, on je verbalno izlazio na kraj sa njom. Ne, mislim, tu poštovanja nema, tu je očigledno. Znaš, baš neko mene da vređa, ja da ćutim, zato što on ima, šta on sve lepo mići treba da ćuta u realitiju kad ih vređa. To nisu normalne neke stvari, ja ne smatram da je to normalno. Da, ako je neko uporan u vređanju i uvredama meni upućenim, negde mislim da treba da se vrati. Iskreno govoreći, nisam uopšte pacifista. A da li ona ima emocije prema Stanislavu? Video si one snimke iz hotela? Neke ima, da, neke ima. Sad, šta je tu? Ta devojka nam je svezala mozak, verujte mi, čuvar svima. Ta devojka nam je stvarno svezala mozak, čuvar, verujem, ali ne znam koliko ste vi mogli sve to da uhvatite. Ona svaki dan sa strane i za stolom i inače i u direktnim razgovorima sa njom nama sveže mozak u čuvar. Ona ti kaže 3 različite stvari 15 minuta, znači ne znaš gde se nalaziš. I tako uverljivo u svakoj da prosto znaš da je ne znaš pa bi u mnogi stvari govorili. Zaista. Hvala. Hvala vama.